Evropska unija postigla je načelan dogovor o odrednicama u pogledu rezolucije koju je Srbija podnela Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, kao i o tačkama razgovora sa Beogradom na usaglašavanju zajedničkog stava, navode diplomatski izvori u Briselu, saznaje Politika. Nema pominjanja jednostrane secesije niti razgovora o otvorenim pitanjima. Izraz otvorena pitanja zamenjen je rečima životna pitanja. Ova ponuda biće stavljena pred Tadića kao uzmi ili ostavi. Ovaj današnji sastanak je apsolutno možda poslednja mogućnost da se u direktnom susretu najvišeg predstavnika Srbije i čelnika Evropske unije za spoljnu i bezbednostnu politiku utvrdi šta bi to bila zajednička polazišta za raspravu u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, kada je reč i o Srbiji i o Evropskoj uniji, dakle Srbiji kao zemlji koja želi da postane članica Unije i svih članica Evropske unije, dakle da se vidi šta je tu moguće naći zajednički imenitelj i pojaviti se u Generalnoj skupštini sa nečim što bi onda članice Unije, koje naravno nastupaju pojedinačno, a ne kao Evropska unija, tamo podržale kad se bude glasalo o tome da li ceo kosovski slučaj treba ponovo preispitati i eventualno dovesti ga i pred Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Posle današnjeg razgovora Borisa Tadića i Catherine Ashton trebalo bi da bude poznato da li će Srbija sa Evropskom unijom imati dogovor o tekstu rezolucije. Ashton se verovatno neće mnogo udaljiti od stava koji je iznala 22. jula, a ono što se očekuje jeste da će ponuditi predsedniku Srbije početak uspostavljanja odnosa Beograda i Prištine kroz dijalog. Ministar spoljnih poslova Srbije Vuk Jeremić boraviće od danas u Sjedinjenim Američkim Državama uoči rasprave u Generalnoj skupštini. Kako je saopštilo Ministarstvo spoljnih poslova, Jeremić će tokom boravka u Njujorku imati veliki broj sastanaka sa predstavnicima zemalja članica Ujedinjenih nacija.